I 10 ljudi. Danas igramo... Šta igramo? Pac-Man. Pac-Man with friends. Skinuo sam mapu na Pocket Edition. Čekam Marakića. Mnogo vama. I Kikirija. Ako vam se sviđa, like, subscribe. Evo ga, da počnemo ovako. Aj, pošto... A? Ne mogu svinju. Ajde, silo. Dolazi do mene. Ajde, ulazi. Samo trebaš da se penješ tu, da? I onda ideš pravo. Okej. Ti ćeš da nam čitaš na engleskom. Kiki će uskoro da uđe. Cool facts. Da, zanimljivosti. Da. Problema na internetu. Ne moraš to, ajde. To su Rakiću... Rakun, eto. Ti skidaš Kikiriki. Jeste. Evo ga, evo viš mene. Napravit će još novu mapu. Znaš što ti možda dobiješ... Zato što si ukrao nekom ime. Ja? Da. Nisam nikom ukrao ime. Dobro, sila dole. Ti se zoveš Veljke. Ja sam MC1521. Jeee! Zašto si jem pola healthy? Zato što si skočio. Zato što si Evo ovako. Okreni se. Čekajte mene da bi... Piše follow me on Twitter, znači to je taj što sam napravio. Znači... Aj ovako. Dajem da pogledaju, aj da pogledaju ako ne hoće. Može ovako? Šalim se, ajde. Čekajte mene da bi... Ovo je za 4 playera. Dobro, to je baš kreativan lik koji je ovo pravi, ne kažem sad da je glup i tako to, ali baš je bio kreativan. Jeste. Ajde, čitaj, mislim, prevodi. Ovo je igra za 4 playera, jedan je Pac-Man, a ostali su duhovi. Čekaj, pauze, tačka. Mislim, nije tačka, zarez. Evo ovako. Ko će da bude Pac-Man? Ne. On ima 3 života. Ne. Nosi se. Dobro. Rakun. Ja ću. Yeah, bitch. Ajde, ko zadnji skoči? 3. Čakaj. Šalim se. Odo ja skačem. Šalim se. Šta sad skačemo ovdje? Ne Kiki. Skidam. Evo ga. Sad će da dođe. Znači, bit će Kiki. Šalim se, Rakun. Znači, Biće Rakun Dragon i ja ću ostaviti Facebook. Šalim se, neću, on nikad nije navode njega. Slušajte, ako vam se svidi ovaj video, molim vas, subscribe, like, šta god vam se svidi. Stvarno bi nam dobrodošla pomoć, hoćemo da napravimo nov kanal, pošto, eto, nema dovoljno Minecraft kanala na YouTube-u koji su dobri. Evo ga, Steve. Steva došao! Steva! Steva ventilator! Sad će se Steva diskonektovati. Sad ćete da vidite. Sad će Steva da menja ime. Evo ovako, čekaj. Sad će Steva da menja ime. Evo ovako, čekaj, Rakiću, pravila. Pravila. Koliko će menja uvek usred? Si ga. Pa nemoj ja sršta, nisi glup. Možemo dobijem copyright. Jeste. Si glup, nema veze. Nemoj da uzimaš power upove od Pac-Mana. Igraj na normal. Ja sam negdje... Samo siđi dole. Ja sam umro. Nema modova. Izvini. Siđi dole. Mislim, Pac-Man sme da uništava blokove igre fair. Možeš ovo da zamračiš? Možeš da zamračiš ovo? Ne, nego ti samo trebaš da siđeš. Ovdje je mrak. Diži se gore. Si glup. Sad će da dođe Kikiriki. Evo ovako. Desit će se da će se upaliti ova vuna sva okolo što vidite ovo crnilo ovdje. Evo ga, ja srštajm. Vidim ja ovdje da su upalila. To se dešava zato što je neki lik, mislim taj, sprdo se i pročitao sam da je namerno zapalio jednu vunu onako da u toku igre može da se mapa uništi. Au! Izvinjavam se, bug. Imam još 2,5 srca. Da te ubijem. Šalim se. Ćao! Aj sad. Finiširaj me. Ne, dole, silo dole. Ne. Finish! Napišite ovog drugog odišta finišira me nakolo. On je normalan. Ne. Znate ono kad ste jednorog. Kiki, moraš vamo zato što se ne čuš uopšte. Evo ovako, čekaj, dođi vamo. Sad čekamo Rakuna. Evo ovako. Blinky, Flinky, Inky. Imena za ove Ghost. Nema. A gore, kako se zove Pac-Man?
Jesam tako. Ne mogu da ga pročitam, previše visoko. A vi ste svi išli dole? Da, Jesam. evo ovako. Evo ovako. Pac-Man, nemoj Kiki, alo, nemojte. Ko bude udario... Pac-Man nije gore. Mislim da bi zlato, nosite se. Evo ovako. Kiki, ti budi Pinky, ja ću... Dobro, ti ćeš Binky, ja ću Inky. Evo ovako, odmah prvo ležite da spavate. Svi. I jedan gravel ti treba za life. Legaj. Stani. Jedan gravel i jedna lopata i jedan šlemić. Šlemić. Ajde. Bonjour. Gde ste? Spavaj. Spavam. To svi rade, ovako klivaj. Kad spavaj. Sad treba dole pa. Evo ovako, znači, skačemo ja i Kiki dole, a ti isto. Triče sad. Zašto gorim? Skočio. Evo ovako, skači dole. Fucking Evo. dva srca. I ja Ja isto. sam jebeno skoro mrt. Čekaj, gasim ove. Čekaj, kako mogu gorim. odavde da izađem, ne? Samo, Pa sam dole bio. zašto je... Jel treba da kućem? Vrati se nazad da si glup! Ili treba da skočim dole? Retarde, uništio si mapu. Jesi. Što si radio? Fucking ja! Singa, a? Evo ovako, čekaj. Vrati se unutra, u to. Rakić skači dole. Čekaj, samo da uzim. Kiki, ti ove što si sakupio stingove. Fajnove, izvinjam se. Ostavi ih u čestu svom. I vrati se u ta četiri. Tu četiri rupe. I ti skači dole. Evo ovako. Ubaci taj jedan život. Uzmeš ga. Ovdje. To ti je jedan život. Sad čekaj sad. Ali opet si skoro mrtav. Znam, nema veze. Sad se okreni. Okreni se. Pošto ti trebaš da razbiješ taj blok. Da, zahvaljujući Kristijanu, on je uništio. Nemoj da gubijaš. Mi brojimo do 20 i ti možeš da počneš da uništavaš te blokove, a držiš ovako i uništavaš, a mi te dotle jurimo. I imaš 3 života. Pa srca to kad te ubijemo. Kontaš. A to su ti dijamant, znači to kad uzmeš to ti je ono da možeš da ubiješ go. Brojimo Kiki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sad. Nije skoro vidjeti na jednu grupu. To je fora. Desi! Pa uzmi dijamantski mač, si glup. Kejo, kako nisi dobio? Zato što je... sad čekaj, Kiki. Ovo je glupo. Ne. Dobro. Ajde. Opet gorim. Zato što si noob. Ovo je glupo igra. Kiki, 3, 4 sad. Nema veze sa životom. Nema veze, vidimo se na sljedećem mapici. Ćao!